Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure. Igraću Sicilijanku. Igraćemo ovo Kelijevu. Dobro, ovdje lovac B4. Mislim da mogu rokirati sad prvo. Gledao sam tu ranije igrao dama c7, lova c3, dama c3, ali nije to tako dobro, tako da rokirat ću možda d6 sljedeće. Ja probam h6 da vidim da li će igrati lovac h4. Recimo odigram d6. I sad ću ovog duzu. Možda hoće sljedeće f4, to već ne znam. Mislim da mogu sad da stignem da odigram i skakač bd7, pa ako skloni lovca negde, da igram odmah skakač c5. Djeluje mi da je to možda ok. Tu mogu možda i dama c7 posle. Malo mi je ovaj lovac tu, možda mogu b5 lovac. Odmah igrao ovo. Dobro. Tu možda mogu sad i dama b6 šah. Mogao bih to i uzeti sada. Ajde uzmemo ovo. Ako bi uzeo topom, to valjda odmah ide g5. Što ovdje ne ide odmah g5? Možda može dama g4. Ali to ga samo uzmem. Ne znam, g5 odmah. Biću malo u problemu nekom napadačkom, ali valjda se mogu odbraniti. Glupo mi je da ne uzmem ovaj materijal. Dobro, to uzimanje. Sad nisam siguran čime da uzmem. Damom ću. Sada ako igra lovac g3, mogu i skakač e5. I mislim imam solidno tu neku materijalnu prednost, ovo bi trebalo da rešim. Relativno lako. Ovog lovca ću sad odmah uzeti. Možda ću odmah. Tu malo popravim strukturu, ali opet igram ovdje lovca ipak. Jer trenutno kako stoji ovaj skakač, ovaj lovac ne radi ništa. Ako uzme to mi isto super, uzmem ovako i ovdje i dalje ostaju ovi loši pešaci. Sad hoće da igra top f1, to je očigledno. Na top f1 mislim da mogu igram samo dama g7 i da tu nemam problema, tako da igram top c8 ovdje. Hoću ovo da nišanim.
To mi je dakle ideja. Ako sad uzmem ovo, isto nemam problem, uzmem pešakom, tako mi je bar dela. Tu mislim da moram da uzmem. Dobro. Sad na ovo uzimanje, pitanje je samo da li ću igrati F6. Ili recimo da uzmem prvo na D3. Ovo mi deluje bolje. Znači da što više uprostim situaciju. Ko uzme pešakom, mogu uzeti i pešaka na C3. Pokupit ću i to. Sad ovo ne sme da uzme jer ovdje dan šah. Pa pokupim lovce. Ok, sad je malo neprijatno što hoće tu imat. Tako da... Ja imam šah ovdje, to u svakom slučaju. Dama C2 imam tu, znači generalno moj plan dama H5. Ono što je jedina poenta da recimo čak ako dođe tu, ako ja dam ako dođe tu u nekom momentu, ako ja ovo uzmem, ako pokupi to, ja imam dama G6. Što mi deluje ok. Tako da ću da igram tu. Znači, bukvalno teram protivnika da dođe tu. Daću ovog pešaka. Znači, ideja mi je ako dođe tu, uzmem. Uzme, dođem tu i kažem ovdje mata više nema. Moram priznati da mi je ovo još čudnije, zato što mi se dozvoljava ovo da uzmem. A trenutno ne vidim zašto, tako da ću ja ipak to uzeti bez puno razmišljanja. H4, znači to mu je plan, ali nisam najsigurniji da je taj plan valjan, jer ja sad mogu da igram možda i top C4. Može do duše dama D7 tu da igra. Imam 5 minuta, skoro 6 minuta. Top C4, dama D7. Nisam fan toga. Sad ja mogu da mu ovdje šah, pa da igram tu. To isto ne znam koliko mi se dopada. Ali ako dam tu šah, onda mogu odmah da spustim topa. To mi se sviđa. Ajmo šah. Znači ako vrati lovce, možda igram damu tu. Da, ovo mi je bio plan, da spustim topa.
da promenimo ovog topa i onda... Sad možda to P6. To P6, to mi se sviđa, to P6, ajde. Igram više poteze koje mi se sviđaju nego koji su dobri. Ideja je da neću da dozvolim da dama uđe ovde. I hoću ovog da pokupim, te dve stvari. E sad ovde, ono što je interesantno je da ja ovo mogu da pokupim. Top 1 F6. I to ću i da uradim. Sad ako uzme to, ja uzmem damom. I to je to. Hajde vidimo game review. Odlično sam odigrao. H6, lovac D6, rokada, uzimanje. Ovo mu se baš ne sviđa, ali nije strašno. Uzimanje, G5. Uzimanje, skakač E5. Lovac E6, top C8. Skakač F5, uzimanje, uzimanje. Ovo je sve lepo. I to je to. Ništa, toliko za ovaj video snimak.